generalno mišljenje o vojsci, koji su razlozi motivi koji ste naveli. Pa brate, hteo sam ja od uvijek služiti vojsku još od 19. godine, onda sam otišao da se prijavim, rekli mi, dečko, aj završi prvo školu, brate, razumeš? Ja rekao, dobro, i onda nisam otišao par godina, imao posao i sranja. I sad kad išao nemam posao, rekao, burza, evo sad je pravo vreme, nemam posao, nikad, ne radim ništa, brate, razumeš? Daj da odem u vojsku, razumeš, i onda sam otišao i ekstra bi, brate, stvarno je do jaja, brate. A kao generalno mišljenje, brate, ja mislim da bi stvarno, svako bi trebalo da ide, brate, znači ono, ja lično, brate, ja lično ne bi možda terao ljude, mada ne znam. Možda i bi, zato što to nije ono kao, ja razumem da neki ljudi imaju posao, brate, možda i sad kao odjednom vrate vojni rok, što će vratno biti, ali ne znam, ono, nemam pojma. Ljudi naša imaju posao i to i sad kao ne možda odeš u vojsku zato što jebi ga naša, ono, da li će moći se vratiš na posao, jer to po zakonu bi trebalo, ono, ljudi rade kod privatnika, ljudi rade preko neta i to možda ih ispale, razumeš, i to, to kontam jebi ga naša s te strane, a s druge strane, brate, ti ako nećeš da ideš u vojsku, veruj mi, brate, odeš tamo, bit će ti neke stvari, ti sigurno biti jako zanimljive, neke stvari neće, brate, neke stvari nisu uopšte zanimljive, razumeš, ono, niti su, brate, razumeš, ono, namenjene, ono, da bude zanimljive, jebi ga, ono, spremanje kreveta, brate, kockanje svega, razumeš, tako te fore, to ne znam kome je zanimljivo, ali, brate, stvarno te, znači, ispravite maksimalno, brate, baš onako te, ono, ono što kažu, postaneš čovek, brate, stvarno je istina, brate, znači, stvarno je, brate, znaš, ono, uvek, svaki dan u isto vreme imaš doručak, ručak, večer, u isto vreme jedeš, u isto vreme ležeš, brate, spavaš koliko treba, razumeš, znači, svi su umori, ja ne znam niko ko, brate, kad je otišao spava, bio fazoma, bure, sad ću da blame celu noć na fonu ili nešto, nema, bure, znaš, ono, odmaraš, brate, radiš sve kako, znaš, ono, kako i zamišljeno, brate, jer moraš, ono, moraš da odmaraš. I stvarno te, brate, ono, brate, postaneš čovek, brate, ispravite maksimum. Stvarno je da ja s te strane, brate. Da, baš sam primetio, po tebe imaš kroz drugu energiju nego ove, prema što si došao. Pa da, brate, bio sam, ono, bio sam demotivisan totalno, brate, ono, i ne znam, tako, onako malo blaga deprica i to. Brate, u vojsci imaš vremena da budeš u depresiji, brate, ni bilo šta, razumeš, samo radiš ono što treba da se radi, brate. Konstantno si u pokretu, razumeš, imaš ti neke odmore i pauze, normalno je to, brate, ali ti dočekaš tu pauzu, burac, samo ufazano, to napokon, razumeš, i onda kuliraš, brate, ušte ti naš, na jednom momentu nisam imao neku depricu u vojsci ni ništa, brate, jer konstantno si, brate, u akciji, razumeš, i ono, brate, baš je, uozbiljiš se, brate, razumeš, ono, pre me mrzelo da radim sve, razumeš, ono, sad, brate, znaš, ono, ne mrzi se iz cijena za sebe, da ne znam šta, brate, ono, spremim i za sebe i tako neke osnovne stvari, razumeš, koje nisam preradio, brate, ne kažem, ima ljudi koji, brate, nisu bili vojci i već su normalni, pravi, razumeš, sve u fullu, brate, ali ja mislim da većina nije, brate, ono. Mogu cigaru, jedno. Naravno. Brate. Stvarno što tiče neke stvari, stvarno je da ja, brate, znači ono, i ko, brate, ne voli da gađa, ne, teo sam kažem puca, ali to ne sme da se kaže. Ne, pucaš, kaže, puca se na svadbi, brate. Stvarno. Što ideš da pucaš, ne ideš da pucaš, ideš da gađaš, puca se na svadbi, kao, dobro, brate, okej, okay, idem da gađam. Ovo, znači, to je ekstra, razumeš. Da. Rokaš za automatske puške, brate, razumeš, bacaš bombu, brate. Gađa je podrazumljava da imaš metu, tako da ima smisla. Pa da, gađaš, pa to da. I ovaj, znači ono, stvarno jako zanimljivih stvari, neki nisu, ali ono, dosta tih strana, jeste, brate, nisu uopšte pokajali, brate. Odlično.